Sunđer Bobe, otkud ti ta suknjica? Ovo nije suknjica, ovo je muška baletska haljina. To se vidi jer ima ojačanja. Uzeo sam poslednju. Aha. Kakav divan dan. Nadam se da neće prestati. Nikada! Obaveštenje za kupce. Radnja je zatvorena. Molimo vas, izađite s mesta. Neću da idem. Ali tata, hoću ono! Radnja se zatvara. Moramo da krenemo. Koji te od nikad nisi razumeo? Ali, Patriče, moramo da idemo. Ja ne mrdam odavde. Ali doći će i izbacit će nas. Neće ako se sakrijemo. Da se sakrijemo? Nije li to malo podmuklo? O da, podmuklo je, o da, jako podmuklo. Ajde, zar nisi uvek želeo da imaš prodavnicu igračaka samo za sebe? Nisam. Ali sada želim. Šta treba da uradimo? Da nađemo skrovište gde nas nikad neće naći. A ja znam jedno baš takvo. Hajde, momče, idemo. Radnja je prazna, možeš da zaključaš, Frank. Ali ime mi je Steva. Kako god hoćeš, Frank. Vazduh je čist. Guraj, Sunđer Bobe, guraj! Guraj, čoveče, guraj! U redu, Sunđer Bobe, daj